Ministarstvo ekonomije je juče poništilo prethodno najavljen socijalni program za 168 radnika Stefila, rekao je na današnjoj konferenciji za novinare načelnik Kolubarskog okruga Miloje Obrenović. Normalno da u svakom zlu ima i nešto dobro. I ja sam i rekao onda na sastanku sa radnicima u Stefilu da će ovako kako jeste teško ovo ugledati svetlost dana. Predlagao sam im da naprave reviziju spiska i da urade, što kaže naš narod, ni po babu, ni po stričevima onaj spisak, da se zaista ispune odgovarajući i postavljeni i dogovoreni, na kraju krajeva, dogovoreni uslovi i kriteriji. Oni nisu imali snage da to sprovedu i to je došlo do ovoga do čega je došlo na kraju. Kao što sam rekao, u svakom zlu ima nešto i dobro. Videli smo ovde da su se konačno obratili i predstavnici lokalne samouprave, gospodin predsednik privremenog organa Željko Gavrić, koji je juče istakao podršku radnicima i jednostavno pomoć lokalne samouprave u rešavanju ovog problema. Ja smatram da to nije čista ili puka retorika gospodina predsednika, tako da očekujem da će oni zaista učiniti prvi korak već sledeće nedelje, tako što će svoja dva predstavnika lokalne samouprave postaviti u upravni odbor Stefila, društvenog preduzeća Stefila, i pokušati zajedno sa nama da rešavaju ovaj problem. Jednostavno, kratko rečeno, i prihvaćeni su u neku ruku i zahtevi radnika ili njihovih predstavnika da se nastavi i da se ide u postupak privatizacije. Načelnik je podsjetio da je pre nešto više od godinu dana sporazum između tadašnjeg pomoćnika ministra privrede, vede direktora Stefila Slavice Mađarević i predstavnika opštine Valjevo Selimira Manojlovića dogovoreno da se obeštete oni radnici koji do tada nisu dobili nikakva sredstva od prodaje imovine i koji nisu tužili firmu. Nakon toga ispostavilo se da se 3/4 zaposlenih na takav način naplatilo i došlo do brojke od 168 onih koji to nisu učinili. Poslednjim proverama tog spiska ustanovljeno je da na njemu ima stotinak radnika koji su već naplatili svoja potraživanja. Sve to je uslovilo povratak na početak i odlaganje konačnog rešenja statusa firme u narednih godinu dana. Predsednik opštine tokom dana nije bio upoznat sa ovom odlukom Ministarstva ekonomije. On kaže da će lokalno rukovodstvo poslati dopis ministarstvu da se taj problem reši na najbolji način. 650 radnika, mi pokušavamo da rešimo pitanje industrijske zone. Imamo Stefil koji ima negde 21 hektar prostora i ima izgrađeno zemljišta, ne znam tačno koliko. Kad bi bilo razuma, onda bi ta sredstva koja bi dobili za industrijsku zonu mogli da upotrebimo da eto obeštetimo te radnike, da pokrenemo pitanje biznis inkubator centra, da bi se ljudi zaposlili, da one hale koje su ruinirane, oštećene, to je nevjerojatno šta su sve ljudi radili dobro. Demontirali su ih hale, da se one dovedu u red i da se izvestan broj ljudi u Stefilu koji su zaposleni tu. Znači da počnemo odmah sređivanje, biznis inkubator centar, sređivanje tih hala i otvaranje novih radnih mesta. To bi bio naš predlog. Da li će ona ići na razumevanje kod vlade, a trebalo bi da iđe. Mi pre ćemo... toga mora da se reši status A, jasno je to, ja vam kažem šta mi nameravamo. Uz to, pardon, ne može se ovo uraditi dok se ne reši status radnika. Da li privatizacija, da li stečaj, ali to ne možemo mi, lokalna samouprava, da rešimo. To može da reši vlada. A mi ćemo vladi predočiti šta je u interesu i grada i tih ljudi koji dole čekaju. Predsednik Tomić ističe i da nije u njihovoj ingerenciji ispitivanje načina na koji su se mašine rasprodavale, ali da je pravna služba opštine poslala dopis sudu da im se dostavi spisak po kome će se videti koliko se ko naplatio. On je video spisak od 168 ljudi koji su prema prethodnoj najavi trebali da dobiju socijalni program, a na kome je uočio da su neki radnici dobili od 10 do 15 hiljada dinara, dok su drugi obeštećeni i sa 200 do 300 hiljada dinara. Pravičnost raspodele treba da preispita sud, smatra dr. Tomić.